Ćao, čao, evo nas u novom klipu. Posle malo duže pauze vraćamo se, nastavljamo da snimamo i nastavljamo da radimo na mom omiljenom autu, to jest novom drift autu. Ujedno našli smo mu ime, RBM3 je novo ime za ovaj auto, a razlog što nisam snimao neko vreme je zato što se je posvađao sa mojom produkcijom i zato nas nije bilo. Šalim se, napravili smo malu pauzu da se odmorite od mene, a sad se vraćamo na novi drift projekat. Auto nam je stajao ovde u garaži, nismo hteli da ga sklanjamo u neku drugu garažu da bi nam ovde smetao, da bi se što pre vratili na njega da radimo, ali pored svega toga imamo dosta posla i onda bukvalno ne stižemo da ga radimo, a pošto se sezona bliži, moramo da krenemo sa radovima da bi stigli za ovu ili sledeću da se spremimo. Prebacili smo auto na odeljenje mehanike i pošto motor je samo stajao na nekoj daščici na mostu, potrebno je da pozicioniramo motor tačno gde treba i da napravimo nosače motora. Motor je postavljen, ali sam primetio da iza imam dosta prostora, to jest 5-6 cm bih mogao da dobijem ako isečem jedno od ojačanja na požarnom limu. U principu ojačanje mu znači, ali pošto smo dodali roll bar, karoserija je svakako čvrsta, tako da mu neće smetati ovo ojačanje koje skida. Motor pomeramo maksimalno unazad da bi što više težine pomerili na zadnju osovinu i time dobili više gripa, jer je RB25 sam po sebi gusani blok i sam motor je jako težak, tako da dobar raspored težine znači dosta na njemu. Ovo je deo ojačanja koji smo isekli i time smo dobili tih 5-6 cm pomeranja motora unazad. Prvo što sam uradio su ploče sa prednje strane mosta na koje dolaze ovi Strong Flex nosači. Videli ste vratno u nekom prošlih klipova, sam pokazivao te nosače. Onda sam uzeo ove ploče koje sam koristio još u RB46 i napravio nove nosače koji odgovaraju ovoj karoseriji, tako da nisam puno vremena potrošio na to, možda 2-3 dana, ali napravio sam opet da to stoji čvrsto i neće sigurno imati problema sa tim. Ista je situacija i sa druge strane, samo što taj drugi nosač se uvek brže napravi jer smo s ove strane već videli šta kako, tako da i ovaj nosač je postavljen. Prebacujemo se na nosač menjač. Pre nego što smo ubacili motor, smo spojili motor i menjač. Ugradili smo adapter ploču koju smo kupili iz PMC Motorsporta. Ploča se ušrafi na motor, sa dodatnim šrafovima se ušrafi menjač na tu ploču i to je to. Znači, ceo kit je plug-in, nema nikakvih komplikacija, sečenja i to, znači, bukvalno je uprošćeno na maksimum. Još uvijek nam nije stigao zamajac
i kvačilo, ali to nas ne koči u radovima trenutno, tako da sam smontirao da napravim sve te nosače, pa ću opet rasturiti sve iz početka i ubaciti kvačilo i sve što treba unutra. Tako da prelazimo na pravljenje nosača menjača. Ne znam da li sam spomenuo, koristim menjač od BMW-a E60 E90 3.0 dizel od 6 brzina. GS6 53DZ je njegova oznaka i važi za jedan od najjačih BMW-ovih manuelnih menjača. Skidam ovaj fabrički nosač koji ima oslonac na jednom mestu i napravit ću novi nosač koji će se osloniti na dva mesta i tako će biti čvršći. Iskoristio sam ovaj stari deo kao model i nacrtao na čeličnoj ploči, obeležio rupe, izbušio, dodao 2L profila i napravio nosač. Koristit ćemo fabričke rupe na karoseriji, tako da mi ostaje samo još da napravim prečagu sa donje strane i to je to. Sve to zvuči ovako lagano, brzo, ali i tu sam potrošio jedan dan. Kaže moj drug Vid, kada gledam Darkove klipove, to sve deluje tako lagano da prosto čovjek poželi sam da radi nešto, a onda uzme da radi i brzo odustane. To je to, idealan položaj motora, što niže i što više unazad. Zadovoljan sam kako je ispalo ovo sve, to jest kako motor stoji. Ima i možda jedno 2 cm sa zadnje strane ako bude trebalo nekad nešto da se radi. Naćemo nekog s tankim prstima. Tako da bacujemo šaltalicu da probamo kako radi menjač. Sve onda skinem ovaj volan, mnogo je ružan, ne sviđa mi se. Ne slaže se uz ovu ručicu moćnu i ručnu. Ali nema veze, ajde. Stavili smo šaltalicu, da vidimo kako radi. Imamo svih 6 brzina, rikvers je tu. Hod je kratak, dosta je precizan i u normalnoj vožnji gotovo nemoguće se promaši brzina, ali na stazi kada se ceo motor napne i to uvek se desi nekad da ne može da uđe u brzinu. Sve što možemo da uradimo jeste da kupimo ovako neku dobru ručicu i dobre nosače motora i da probamo da preskočimo te probleme. Pozicionirao sam hladnjak, prelivni sud za antifriz, elektropumpu za rashladnu tečnost i swirl pot za gorivo, da bi video da li ima mesta za sve to, ali sačekat ću ATL-ov rezervoar koji smo poručili i kasnije malo zbog dobijanja homologacije, da bi sve to lepo uklopili. Full. Motor ubačen, menjač ubačen, šaltalica radi savršeno, samo još sajlu gasa da postavimo i idemo na stazu. Pre te staze imamo još par prepravki. Skinut ćemo turbo da zamenimo izduvno kućište i skinut ćemo Westgate ventil. 93. VS 2023. Skidam stari HKS-ov Westgate na kom nisam mogao podignem pritisak preko 1.1 bar i ugrađujem Turbo Smartov Gen 5 Westgate s kojim ćemo moći da podižemo pritisak i samim tim da povećamo snagu. Turbo je Garrett GTX 3076 koji fabrički ima
rasteretni ventil, to je taj Westgate ventil na sebi. U ovom slučaju je zavaren jer imam onaj eksterni. Kada pravimo već sve iz početka, kupio sam i ovo eksterno kućište novo da bi to izgledalo dobro. Kao da je bilo tu, Gore, dole, gore, dole. Gore, dole, 1000 puta. Skidam mehaničku servo pumpu sa Nissan Skyline-a koja je savršeno radila 5 godina. Zbog toga što nemam rezervno, ne bi voleo na nekoj trci da rikne i da nemam rezervnu, pa zbog toga da propustim trku, nego ćemo preći na elektroservo pumpu koja ima da se nađe i kupit ćemo još jednu da imamo u rezervi, tako da smo servo rešili. Morat ću čak i ovu lepu bocu da skinem jer nam neće trebati. Ali meni još uvijek nije stigla nova elektroservo pumpa, tako da ćemo to ugraditi u nekom od sljedećih klipova. Ostanite na kanalu pošto vidite da sam se uzbiljio što se tiče ovog drift projekta. Like, share, subscribe i budite mi dobri.